chiarare, mo si kupto va. Pa, ne znam če kupiš ti ova. Pa rođe moj, ti njega udari, vidi jarane, vrata mi otpala sad, evo moram voziti u mehančarsku da mi vrata zapravi. Oho. Šta ću sad, et? Pa ja sam mehaniče, šta ti je tu problem? Pa problem je jarane, novo auto nikad udarano. Očuvano jarane, dam ga tebi da probaš i vrata otpaj. Ej, nigde neće napišu, pa ću ga za ono. Dobro, evo ti će ga kupit svakako, da mi ovo daš za njega, jel? Koliko ovo košta u salonu? Da jes. Koliko? Da jes, sad da ti dam njega, ja ti dam neku paru, nisam još ti dam samo njega. Daš mi 20.000 i ovo auto. Oh. Pa jebi ga uzamjeni, ovo je jeftinije jarane. Ovo auto je 51.000 u salonu. E, mogu bi da ti kupiš ova kola, čas. Tamo. Ja? Da ih ti prodaješ, jer pošto ja imam već jedan auto koji čekam da kupim. Koliko ćeš mi prodati ova kola? Pa i ti kaži, pa ja ću da ti kajem da se slažem ili se ne slažem. Ajde. Pa proptijeni opet ga... Koliko si rekla da se salonu? Da jes. 30. Pa dao bi ti ga uputijeni, 15. Ajde, možda to govorimo na 20 pa da bude ono kao... Pa nima šanse, čovječe. Znaš koliko sam kupio ovo auto, evo? Koliko? Jarane, malo više od toga, eto. Znači, malo više. Gledaj kola, evo. Kako da ti dam za ovo više od 15, realno? Ujebem u sunce. Pa nema ti na auto pada poludno, jebe, evo. Pa znam, nego nije on mnogo star, nije prešao ništa. Ja znam.